Pa naši, vojska, još stigli. Idu moj kurac, stari moj. Idu moj kurac. Bura jedan. Ajde, jebem vam mater. Bura jedan. Krepać. Krepać je bolje ugasi. I opet ćemo probat kasti. A kuda ćemo? Samo nemoj u mene kući. Vidjeli moj da mi je purger spasio život. Bolje mi je da odmah poginem. Da, puši kurac. Ne pušim plastik.